Nemam ih modma. Čekaj, gledaj. Opa, glava. Glava sluze se. Glava smeće se. Glava begunace se. Ruka srca. Ruka hvatanje se. Ruka bedem se. Noga trčanje se. Noga lec. Noga skakanje se. Noga oklops. Evo eksplozija. Telo maglas. Dvajes strelaces. Napad. Gnezdo. Da, ma. Lepotincas. Brzaks. Iluzijas. Deboraks. Rasklapanjes. Ogromans. Ustaneks. Pet dereka da ubijem. Ubili smo četiri. Haoses. Kill three haoses. 10 enemies using vehicles. Koja životinja? Destroy 30 helicopters or tanks. 3000 enemies. Fire hazard. Djavo masks. Hiroshima. Yeah. Bam, bam. Znači, headshot master. To se stavio. Šta je stavio? Pa, za ovo bre, za dog tag. Pa to smo valjda dobili. Pa to sam ja biro šta stavim. A, bilo. A to imamo. Šta to imamo? Pa to smo osvojili. Da, da, da. Hoću nešto? Neću bre. E, ajde ovo bre, evo. Ne čuje se ništa igrica. Ništa. Mislimo ja.